zapošljavanje kao takvo nije stalo, samo mislim da su kompanije sad negde morale, opet napominjem, da pritisnu to reset dugme i da shvate, ok, ne treba nam veliki broj ljudi. Šta više, od početka, to je od izbijanje pandemije, to je za mnoge kompanije bila i kako oni to kažu, pandemic era bet ili ti velika opklada, da li će se taj rast nastaviti. Rast nije nastavljen, samim tim nemamo što da radimo sa tolikim brojem ove ljudi. Što je možda interesantno, zato što će se taj kadar, i ovo je opet neka moja predikcija, osloboditi i biti dostupan kompanijama koje nisu te top tier kompanije, tako da možda ćemo imati veći broj startupa ili ćemo možda da kažem ti nekim mid tier kompanijama, second tier kompanijama, moći da vidimo ljude koji su vrhunskog kvaliteta, koji su pre toga bili zaposleni na nekim jako bitnim pozicijama.